Miljana Kulić sada spopada bebicu, želi da zna da li on nju voli ili ne, ali samo nekoliko dana prije Miks je bila sa Zolom i ljubav je cvjetala između nje i Zole. Ali izgleda da se Miks prevarila i da je ipak shvatila da bebica voli. Ali izgleda da je Miks se prevarila pa je shvatila da je pogriješila ovoga puta i pitala bebicu da li ti mene voliš ili me više ne voliš, da li si se ljubio u nekoga drugog, govorila je Miks. Šta se dereš, uzvratio je bebica. Reci lijepo da me ne voliš, da si primoran da budeš sa mnom. I Miks je insistirala na tome da on joj to kaže, a onda je on i nju ubacio u fioku od kreveta. Miks je počela da urla i da vrišti na sav glas. Ne, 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 produkcijo, nemoj da me matletiraš, urlala je Miljana Kulić dok se gušila od kašlja. Neviđeni karambol dogodio se između bebice i Miljane Kulić i niko nije mogao da vjeruje da bebica doživio pomračenje, da je ubacio Miljanu u fioku od kreveta, jer do juče je bio miran, a sada izgleda popustile su kočnice, pa je bebica počela da pravi raznorazni karambol.